Ruse koji su večeras ovde sa nama. Da im poželimo prijatan boravak u našem gradu i da im poželimo da nam dugo dolaze i da se družimo i mi kod njih da idemo takođe u goste. Još jedan veliki aplauz i da vam bude lepo večer večeras zajedno sa njima. Hvala.